takmičenje u pripremanju specijaliteta od belih bubrega jedna je od najkontroverznijih kulinarsko-turističko-zabavnih manifestacija u Srbiji. Do 2004. niko se ničeg sličnog nije setio kada je i osnovana ovde u našoj opštini, a do danas izaziva, kao što sam rekao, brojne kontroverze u vezi s tim da li je ona zapravo nešto što bi trebalo da predstavlja i Milanovačku opštinu i Moravički okrug ili ne. Mnogi su se čak i političke priče u vezi sa tim lomile. Ove godine Ljupče Erović, osnivač ove zanimljive manifestacije koja se proširila i naravno mimo granica Srbije, Balkana i Evrope, je prvi put dobio i u formalnom i u finansijskom smislu podršku lokalne samouprave, verovali ili ne. Dakle, prvi put od 2004. godine. Međutim, on je odlučio da tu finansijsku podršku odbije zbog toga, kako je rekao, jer je ona ipak nedovoljna. Uprkos svemu, on se naravno zahvaljuje svima onima koji su prepoznali i u onaj program sredstava koji se odvaja za udruženje i manifestacije ove godine iz budžeta opštine uvrstili takmičenje u pripremanju belih bubrega i odvojili ta sredstva. Moj gost je Ljupče Erović. Upravo pričat ćemo ne samo o ovom njegovom i problemu svih onih koji žele da Mudrijada uspe, nego i o tome gde je ova manifestacija u budući i kako je zapravo vratiti u Milanovac kao nešto što može da privuče i hiljade ljudi tokom leta. Ove godine se ona održava od 31. avgusta do 2. septembra, ali već sad možemo da govorimo i o tome kako je on priprema i gde. Malo predugačeg uvod s moje strane, bez obzira na to. Morao sam malo i ljudima koji su van ove priče da objasnim o čemu se radi. Ljupče, dobrodošao na Telemark. Zdravo, Mišo, hvala na pozivu. Neću ti persirati. Naravno, idemo na pertu. Poznajemo se, naravno, ali bez obzira neću ti postavljati laka pitanja, jer me zanima upravo ne samo kako si izdržao čitavo ovo vreme sa jednom takvom manifestacijom. Bili su svi na neki način podeljeni, neki protiv, neki za. Ali pričat ćemo o tome kasnije. Zašto si odbio sredstva koja si dobio iz budžeta kao neku vrstu pomoći za ona udruženja koja opština pomaže inače kroz svoje programe subvencionisanja i finansiranja? S obzirom da se zove manifestacija Mudrijade, ja nisam imao dovoljno mudrosti ili hrabrosti da iskoristim ta sredstva i da napravim priču u Gornjem Milanovcu ovde. Ja moram da se zahvalim predsedniku opštine, znači zahvaljujući njemu, stvarno zahvaljujući njemu, manifestacija se vraća u Gornji Milanovac ovde, jer je prepoznao priču kao neki turistički oslonac koji može biti našoj opštini. Naravno, imam isto i podrška je ogromna od direktora kulturnog centra. Koliko si dobio novca? Koliko su ti ne bih želeo da pričam. Ne bih želeo da govorim o novčanim sredstvima. Mislim, novčana sredstva verovatno da nisu mala. Mislim, ja zadovoljan sam, ovo kažem. Ali, međutim, nisu dovoljna da bih ja platio žiri. Recimo, ako hoće da dođe Veca Dejanović ili ako hoće da dođe neko od ozbiljnih ljudi, niko neće doći ispod 150 eura. Pet ljudi, to je recimo samo 600 eura za neku priču dalje. Druga stvar, mi kao manifestacija putujemo širom Evrope. Evo, Makedonija, Rumunija do pre par meseci, poziv za Novi Zeland i tako dalje. Znači, ljudi već prepoznaju, ne samo manifestaciju, jer sam ja izdao knjigu recepata pre 10 godina u Engleskoj. Opet kažem, Englezi su zvali mene, a ne ja njih, da to ne pričam. Da se vratim sam predsednik opštine. Znači, da se zahvaljujem opštini Sahovito. Prvi put od 2004. godine, imam podršku vlasti naših. Ja sam, kad sam osnovao tu manifestaciju... Kad kažeš, izvini, molim te, kad kažeš podrška samo zbog gledalca, da nam to bude jasno, šta pod tim podrazumevaš? Dakle, ne podrazumevaš samo novac ili... Ne. Kad kažem podrška, meni u stvari treba manifestacija, ne meni. Treba logistika. Recimo, direktor neke, sad, javnog preduzeća kaže, dozvole distribuciju, potrebna su nam kabel dužine 50 metara da se za 3 dana... Završite nam to. To nam završite, to je ta priča. Treba neko, recimo, bina, koja možda ne mora da se plati, se uzima nova bina. Improvizovana bina u lepom prostoru. Samo da kažem, ja sam zamislio da pravi se manifestacija na Ždrebanu gore, jer je to idealan prostor. Druga stvar, prepoznati u Gornjem Milanovcu od davnina kao ono 1. maj, uranak i tako dalje. Pogotovo što se festival uvek odvija krajem avgusta, znači prvi vikend posle Velike Gospodine, gde su uvek topli dani, lepo vreme, iskustvo, da sad nemate kiše. I
Znači, meni u principu treba takva logistika, ta priča. Ja sam, kao sam, to da uradim. Kako je to bilo ranije? Sećam se, dakle, Mudrijada nije održavana samo van opštine. Ti si silom nekih okolnosti prilika morao da odlaziš u druge neke susedne opštine. Jeste, da bi to održao, da bi te Borač, tako dalje, tako da bi te, da bi tamo mogao to da na neki način održiš, premostiš, da ne ugasiš manifestaciju. Pričat ćemo o tome kako je tamo bilo, nije to važno. Ali ipak nekoliko puta je ona bila tu. Ona je osnovana u Milanovcu, na Savincu je bila... Prva je bila na nekoliko Savincu. Puta, bila je još jednom na Savincu, bila je na Rudniku, bila je u Lunjevici, bila je u Ozremu, bila je tako da. Bila je na Rudniku. Ozrem je bilo fenomenalno isto, recimo, to je bilo... Znači, nesporno je da je neko tu tebi pomogao. Ko? Iz opštine, kad govorimo o tome. Ne, baš ne. Nisu pomagali iz opštine, nego su pomagali ljudi koji su entuzijasti, jel tako, tipa Jugoslava iz Ozrema koji je pomogao, ajde, radimo šatru, vidimo ovo, da se dovede ljudi, da se napravi struja, sve. Čovjek je uradio svaka mu čast. Znači, kada smo rekli šatra, znači samo, ne samo šatra, neko bilo šta što je bilo potrebno, znači, kažem, gospodin Bakiras, da se već ne ponavljam, i da nekoga ne zaboravim, mislim, bilo bi samo greota, jer su stvarno ljudi svesrdno pomagali tu manifestaciju. Dok su oni pomagali, iz opštine nešto se nije događalo kako treba, a ja sam, nažalost, u to vreme imao velikih privatnih problema, pripremila mi se zatvorska kazna i tako dalje, da se ne ponavraćam tu temu koja shvati za o čemu se radi. Tako da to nisam mogao da se u glavi sastavim šta i kako. U to najgore vreme se čak i ta knjiga pojavljuje za Englesku, od CNN, BBC-a, svi zovu, ajde dođi gostuj ovde, razni intervju po svetu i tako dalje. Kako tamo ide dobro, ovde toliko ide loše i tako dalje. Ja sam se našao u jednom trenutku da ne znam kako, gde i na koji način da manifestaciju... Dobra, da li uopšte možemo da govorimo na taj način? Nije lokalna samuprava ni obavezna bilo šta da pomaže. Dakle, naravno da nije. Ja razumem. Naravno da 2004. godina, danas je 2018. u to vreme, ajde da uzmemo nekoliko godina nazad, jeste to bila već afirmisana manifestacija? Ali mogao je neko da kaže, pa to nije interes našeg grada, je to potpuno legitimno. Da, naravno da jeste, ali to treba neko mi kaže. Mislim, zamisli kad bi svako sad smislio nešto naravno. I htio da sad sve novce u to tačno uložimo, je, samo zato što neko samo ima... Samo sa velikom razlikom. Dobro. Da li je to u interesu opštine, ako se dobija se finansijska dobit i tako dalje, ako se dovode stranci, dajem primjer, Amerika, Francuzi i tako dalje, Evropa, Australija i tako dalje, zašto onda ne bi država, odnosno, zašto nema interes opština ako neko potroši pare ovde? Ja sam to planirao ovako, da 7 dana traje ta manifestacija, 7 dana kao ranije, što je, ili 5, nije bitno. Dobro. Gde ljudi, znači, koji dolaze sa strane, imaju prenoćište, znači, pune lokale, na vas je upotrebno onda i konobar i tako da, znači, neka radna mesta u 5 dana, 6 dana se prave nova, što ja znam, i da se neke pare ostave. U ovoj Zabiti sa gde sam, mislim, Zabiti je prelepo, ali... Pričat ćemo o Zabiti, ajde da završimo prvo ovo. Dakle, mogao je neko da mi kaže, gospodine Eroviću, nas to ne interesuje i nemojte da više razgovara na tu temu. Kao što meni pokojni predsednik, ajde, reći pre Marušić, rekao, kod njegovu kancelariji, dok sam ja predsednik opštine, ne želim da čujem da mi turistički oslonac opštine bude ta tvoja manifestacija i ova gore ispranjena čeda, rakijada. Jeste. Dobro, ali ispostavilo se da su te dve manifestacije nekako opstale i posle toliko vremena i nisu ono što su na početku bile, dakle, predmet neke vrste sprdnje, to su sad vrlo ozbiljne stvari, u pranjanima pogotovo, da. Neki mladi momci su to naravno. Preuzeli koji to rade sa jednom ozbiljnom strategijom. Znači šta, neko je mislio... Sad nije važno, ali vidimo da to nije, dakle... Neko je mislio da sramoti opštinu, recimo ta rakija ili, da kaže, beli bubrezi. Ali međutim, to je, evo, kad su se iz Francuse sad samo javili, znači, što dolaze kuvare, rekli su, to je naše nacionalno jelo, dolazimo sa 2 ekipe iz Francuske, iz Nice, šta ja znam, Južne Francuske dole. Da. Pa čekajte, onda reći, ništa nije pogrdu, da imam post. Ako imam ekipe iz Finske, imam iz Amerike, imam, znači, taj Foreign Club dolazi iz Beograda, znači, ti stranci svi koji su u Srbiji, pa čekajte onda. Slično je i sa rakijadom. Ako ja idem kuvam po svetu, ali ne po televiziji, nego privatne žurke i tako dalje, da ja neke, baš ne znam da ispričam baš te neke stvari koje se rade, Dobro, kad te budu zvali buksovci, to ćeš tamo ispričati. Ne znam ko su ti. Pa zvali su te iz Crne Gore, sećaš se. A da, jesu. Tamo ćeš moći budeš malo slobodniji, a? Pa dobro, Crna Gora, NATO. Ne NATO, mislim. Dakle, mogao si da priuštiš i sebi i nekim ljudima u ovoj opštini delimično pristojnu zaradu za to vreme, ali u tom trenutku
ta vrsta manifestacije po nekoj... Nije dobrodošla. Nije bila dobrodošla. Nije poželjna. Šta se događa u trenutku kada moraš da odeš odavde i da zatražiš i finansijsku i svaku drugu podršku u nekim drugim opštinama? Kako to izgleda sad? Evo ovako. A možda razmišljaš, pa dobro, zašto ja ovde i da uopšte radim? Prvo sam, ja sam to razmišljao puno puta. Mislim, dala ciganka, dinar, kuđi, bab, kuđa, dinar, kola, pred izraz, nema pojma. Ali sad nema šanse, to je već inat i teran, znači već je 15. godina. Šta se događa u Gornjem Milanovcu kad manifestaciju? Šetao sam, znači, okolo, zadnji put je bila Rudnik. Ja sam manifestaciju spuštao, nisam marketnički teo da radim ništa, sve to spuštao sam do nivoa, do 200-300 ljudi na Rudniku je bilo možda 400, i to je mnogo. Gde su došli opet Grci, grčka televizija i tako dalje, nije važno. I onda sam dobio poziv da idemo u to jedno mesto koje je iznad manastira Manasije. Kaže ovako, ti se samo pojaviš, imaš se da kažeš dobar dan, doviđenja, ništa više. I stvarno jeste tako. I ti ja mislim... To je koje opština? To je opština Despotovac, selo Lipovica, a eko domaćinstvo ili eko firma, eko farma Milanović. Govorimo o ovogodišnjoj? O ovogodišnjoj manifestaciji. Dobro. Kako je došlo do te saradnje? Na Rudniku zadnji put, kad sam došli su na licu mesta, pitali me da li ti hoćeš da predstaviš ovo kod mene tamo, ne misliš ništa. Ako hoćeš to da neću. Ako ne mislim ništa, hoću, mi više muka, ne mogu trpčim te razlaz, te ovaj šta će, onaj štampa i ovo neće ti pomogne, onaj, ovo te zavrtlo, mislim, ko je nešto, teško organizovati slavu, a kamo li... Ma naravno, da, razumem te potpuno. I onda sam rekao, hoću, naravno, jer mi više bilo muka sjakam sa Milanovcem, jer prethodna vlast nije imala takta, znači uopšte niti razmišlja o toj manifestaciji, ne znam zbog čega, na koji način. Druga stvar, ja sam išao sa tom manifestacijom da predstavljam opštinu Čačak 2000, ne znam koje godine, umesto našu opštinu na obnovljeno sajmu turizma u Skopju. Što je bilo logično da sam vodio naše ljude. Jer ova manifestacija, jesam ja izmislio na neki način, jesam. Nije na neki način, gdje sam ja izmislio. Dobro, ona je nadraslo tebe sad, ako sam im tim što ovoliko traje. I još nešto, ja tražim ljude koji su pametniji od mene da mi pomognu da ovo i vratim ovdje da napravim dobru priču. Ne mogu se ja za sve pitati i o svemu razmišljati. Ja sam dojam sad, ja kažem, hvala na pažnji, doviđenja. Sve drugo me ne interesuje. Znači, mi treba ekipa mladih, sposobnih ljudi koji će kaži, alo, pap, zagrizemo, radimo. Samo da objasni šta i kako. I da to ostane u Gornjem Milanovcu, da se više nikad ne pomeri odavde. Jer, onda mogu da radim kompletan marketing kakav treba i onda mogu da kažem da ću da dovesti recimo sve veći broj ljudi iz inostranstva i tako dalje. Nažalost, Lunjevica jeste lepa, ali onaj plac na igralištu nije primeren festivalu, zato što festival traži ruralnu sredinu u smislu rečica, da se zaštitimo negde sa drvećem i tako dalje, zbog hladovine, jer to je ljudima potrebno. Ljudi dolaze koji su željni odmora, znači kojim je više preko glave one gradske vreve i tako daje. Takvi ljudi dolaze na ovaj nove festival, koji povraćaju se vrednostima pravim, porodici i prirodi. Dakle, ambijent je vrlo važan. Ambijent je vrlo bitan, zato ja aludiram i pričam non stop za Ždreban. I kažem, bila fenomenalna priča u Ozremu, ali to je suviše daleko, to je privatan plac i ne može ništa raditi tamo. Ali Ždreban je odmah tu blizu. Tu je dovoljno samo dovući jedan kuk, ovaj kabel, na banderi stoji kabel, gde može se ubaciti merna jedinica, ko koristi, pa može da plati, ili tako, ništa više. Sve više je udruženja koja žele na Ždrebanu nešto da rade, imamo ih nekoliko koji su već zaživjeli gore, dakle, funkcionalno to nije toliko teško izvesti. Međutim, to se na Ždrebanu ove godine neće desiti. Zašto? Evo, čuli smo, dakle, ta podrška iz vrha lokalne samouprave postoji, ali, rekao si, nije dovoljno. Šta je dovoljno? Potrebna je podrška šire društvene zajednice. Šalno na stranu, ne samo za ovu našu Milanovačku festivalu. Dobro, ajde, govorili smo ovo prvo parama, rekao si, neću da govorim, ali to nek bude neka XY suma. Koliko je tebi potrebno? Puta dva, puta tri XY, koliko? Da bi bilo... Kako bi trebalo da... 10.000 ljudi sa strane, treba mi puta pet. Najdobro. U redu. Misliš li da ćeš doći nekada do te sume? Ha, želiš da vratiš tu Milanovac? Ja tome ne razmišljam. O čemu se radi? To ima prodaje pića. Dobro, zaradi se tu i... To zarađuju ljudi koji su
me zvali tamo, je li tako, oni prodaju hranu, piće, prenoćište i tako dalje. Ako oni opstaju, i dobro, ja vidim kad su počne se broje što se ima ta kinta, to vidim da je to manifestacija vredi. Znači da radi. I ako tu zabit, kaže zabit, uslovno rečeno. Lepa zabit, vidio sam malo pre znači, kako ti stvarno gleda. Je lepo, pogotovo su ljudi tu domaćini i tako dalje, kažem, eko, znači to je organska hrana i tako dalje. A stranci se pale na tu priču. Da. Stranci se pale na tu priču. I oni ostaju, recimo, oni su željni da piju, oni toliko burića piva popiju, to nevjerojatno. Kažem, kad tamo dolaze do par hiljada gostiju, ja verujem da bi ono zašlo u Srbiji njima je ovdje prilično jeftino, oni bi ovdje ostavili sve što imaju, verovatno. Bukvalno da. Ali vole, znači, naše rakije obožavaju. Mislim, priča stoji, svi znamo, ukupno u Srbiji, znači, naravno. To nije problem nikakav. Ali kaže, žao mi, znači, ja ću, znači, porazgovati ponovo, da vidim, znači, za sledeću godinu da se manifestacija vrati svojim korenima, tamo gde je nastala. I zašto da ne? Znači, to je milanovačka manifestacija. I Gornji Milanovac je bio prepoznat od 2004. godine, pa pet i tako dalje, u celom svetu, kao nešto gde se održava svetski mi kažemo u Milanovcu mudrija. Da, ali to je svetski kup. A to je svetski šampionat u spremanju specialiteta i afrodizija kao beli bubreg. Ja nisam izmislio rupu na Saksiji. Ako imaju Jongnar, recimo, ako oni imaju gore na Islandu, imaju to ovaj nacionalnih jelo isto. Mm-hmm. Ti testisi, beli bubrezi. Ako u Francuskoj ta priča, ako u Australiji, u Novom Zelandu, ako u Americi, već postoji nekoliko festivala, a mi jedini u svijetu imamo svjetski šampionat. I zato prate dosta, recimo, TNT novine su objavile, engleske, objavile su preno 10 dana vest da ide manifestacija da kreće. Zavim da kažem da sam... Mnogi evropski portali časopisi prate, to je iz godine u godinu, nesporno. Culture Travel, kulturna putovanja, kulturološka putovanja, dolaze ove godine, snimaju priču o manifestaciji. A mi sad žao što ne radim u Milanovcu, jer snimam i drugi kraj. Sad ja ne mogu svima da objasnim što se, recimo, ima ljudi kažu ovako, mi dolazimo, takmičari, mi dolazimo na manifestaciju bilo gde da se ona pravi. Znači, bilo gde. Da, njih ne interesuje. Čak je napravljena priča da se šara Srbijom, što ja znam se pokazuje strancima Srbije i tako da, međutim, to je suviše bez veze. I još sam teo kažem u priču, najnovija, recimo, vest, ne znam da je neko čitao skoro, pre nekoliko dana je to bilo, posle svadbe princeza i Harija i Merkel, nije Merkel, nego... Dobro. Merkel je druga. Da sam ih pozvala da dođu ove godine na naš šampionat, tako da kaže svakom srpskim, na Mudrijadu, da imaju, da provedu divlji medeni mesec, jel tako? Kasni medeni mesec. Molim? Malo kasniji medeni mesec. Malo kasniji, dobro, znači divlji medeni mesec i da ova hrana, specialiteti sigurno podržuju potomstvo, tako i kraljevsku lozu. To je apelo što si po Srbiji, a Boga mi po celom svetu. Da. Tako je i krenulo iz Štosa, koji ti ja sećam. Pa i Štosa, baš i Štosa, baš i Štosa. Ja moram pomenuti gospodina Boška Lomovića, on je objavio prvi tekst u politici kada je bila prva manifestacija. Sajnice, bilo si 5-6 gore od drugara i to je sve. Četiri ekipe su bile, nije bilo ništa više. I on je onda objavio dobar tekst, preuzela glas javnosti na ceo svet. I tamo su Australijanci napisali održane prvi World Festival Cooking Championship. I onda rekao, što bi ja menjao ime, ostaje to. Da. I to mi je pomoglo dosta. Znači, naš je čovjek, i izmislio naš je čovjek i pomogao. Znači, kaže, pričao o Bošku Lomoviću i tako dalje. Da. Dobro, sad mene zanima, ako smo već do ovde stigli, u redu, ove godine, drugo mesto geografski i tako dalje, vidjet ćemo šta će biti dalje. Pomenuo si da postoje slične manifestacije u svetu, međutim, zanima me da li je neko ovde već u Srbiji pokušao nešto slično. Možda da plagira i sam brend koji si stvorio... Evo. I samu manifestaciju, da možda iskoristi neko tvoje iskustvo, pa i ono negativno, da se na neki način osloni na tebe, a da napravi nešto svoje. Jer ako si ti to prepoznao, sam si rekao, ne otvara se time rupa na Saksiji, ako si u Srbiji to uradio, neko je verovatno pokušao da napravi nešto slično. Ima šajkaš Mundijada, ali ti su dolazili u Unjevicu kod nas da se takmiče 2007. godine. Pod, ne znam kako imam ih na YouTube-u, znači postavio sam, 2007. I onda su mi uzeli svesku, da li su oni, ne znam, neko mi ukrao svesku, koji su imao sve e-mailove, telefone, svih ekipa i tako dalje, to je nestalo. Oni su sledeće godine pravili Mundijadu u Šajkašu. I? Ali čuo sam pre par godina, to su, znašte šta je, to su samolonci i šerpe kuvanje. A ja želim nešto da kažem.
Mudrijada je jedini festival hrane i pića koji svoj redovan program ubacio pozorište, igrano pozorište. Recimo, na Despotovcu, tamo u Lipovici, bilo je bolnica, ludnica, mislim da se zove tako, ta predstava. Gde se, i druga stvar, tu se svira rock and roll. Znači, imamo i alternativne mlade momke koji se bave znači, sa muzikom. Ja mi pokušavamo da izbacimo te ljude, da budu nove zvezde, plan, da budu da. Nove zvezde. Ne, dovodimo mi stare zvezde, tipa Zdravka Čolića, Janka Marka. To su već ljudi godinama, završili su priču, kvalitetni, naravno. Treba nam mladost. Od mladne mladosti ostaje Srbija, je li tako? Onda znači imamo pozorište, muziku, znači svira se džez, rock and roll, znači to nije samo kumanje specijaliteta, ljudi se druže, tu se sklapaju i poznanstva, poslovna prijateljstva i tako dalje. Znači, ja sam to zamislio da to bude... Jednu širu platformu, a? Da, ne, i druga stvar, ne ono komercijal, dođeš na Leskovicu, kaže... Svako može na livadi da napravi neku... Kaže, ova gore pršuti jada. Ja sam išao jedan put da posetim. To je jedan štand zatvorenog tipa gde ideš i kupuješ, kako se kaže, pršutu. A to je da, manifestacija. Da, ona strahovito posećena. Jeste, ali to ljudi dokupuju. I ovo je moje dobro, moje. U redu. I ovo je dobro posećena priča, naravno, ali kad bi se to negde ja stabilizao na jedno mesto, kažu pap, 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 to je tu i čao, doviđenja, završena priča. Kažem, naravno ću ponovo razgovarati sa čelnicima opštine i da im kažem konkretno šta, kako sam ja zamislio, da imamo šta. A zar već nisi? Nisam ovih dana, ne, samo nisam... Ne, ali morao si odneti neki projekat na osnovu koga... Ne, to jesam, nisam podigao novac. Ne, znam da nisi podigao novac, ali si odneo projekat na kome piše sve ovo čemu mi pričamo. Tako je. I to je neka komisija morala pročitati, reći u redu, ovo zaslužuje i kicilom par. Predsednik komisije je bio predsednik opštine. Dobro. Ali, kaže, čovjek je stvarno prepoznao priču. Prvo, druga stvar, mlad čovjek. I treće, nešto se novo događa u Milanovcu. Znači, vidi se da mladost ta ipak ima energiju, pa i neko znanje. Jel' tako? Dobro. Prepoznaje neku priču. Ne možemo pričati o nekim starinama, kao što sam ja, recimo, stanirao svojim već starijim godinama i tako dalje, pa i bivšim predsednicima opština koji su možda staromodni i tako dalje. Da bi se to dogodilo, dakle, govorili smo samo ne novac, već i podrška svih nekih ostalih institucija. Šta je predviđeno sad za ovu godinu? Da se koncentrišemo na to šta će biti tamo kod Manasije. Evo, sad ću reći. Od ovog programa koji si pomenuo, dakle, šta konkretno? Imaćemo, znači, koncerte, muzičke, znači, nove mlade momke. Imamo Amerikanca koji svira svake godine sa svojim bendom. Rale se zove, ali ne znam koji se zove bend, mislim, American Gypsy. Nisam siguran da je to to. Imaće trka dronova. Trka dronova treba bude. To, rekao sam već da dolaze, imaći ono off-road vožnja 4x4, što isto može se uraditi ovde sa kvadovima i tako da, a te eve što imaju naši momci po Milanovcu. Paraglajding, ne, sam rekao paraglajding, odnosno letanje zmajem, znači bit će i ta priča isto, i to može se uraditi ovde, imam blizu aerodroma ovde kod nas u Peljini i tako dalje, znači stvarno ima šta da se vidi. Znači to nije samo kuvanje specijaliteta. Znači, hoću se vozim off-road, nema problema, to platiš, izvoli, vozi se. Hoću da idem, da letim, iznad da vidim. Naravno, platiš, ćero, znači, nije problem nikakav, izvoli, sve to, znači, sve se plaća. Sve može da se to vidi. A to sve može da se uradi mnogo se ovde. Znači, samo želim da ponovim, da nije ovo strogo. Došao sam, skuvao sam, pobedio, nisam pobedio i otišao kući. Ne, ovde nešto mora da se vidi. Dolazi se u petak veče, da bi svi prespavali u kampu, znači od tada se pravi, formira se mudristički kamp, gde se svi druže, zezaju s gitaru i tako dalje, normalno bi da bude muzike uveče. Koliko ja znam, svaki put je tako, jel? Naravno, znači, to je poenta priče i sve šta može da se dobije uz to, a ne ono samo, došao sam, kuvao sam, pravi razlog, ološ jadu, pasulj jadu, ne kritikujem te manifestacije daleko od toga, ali, znači, pokušavam ceo spektar oko toga da se napravi stvari, da to bude uspešno, što već i jeste, naravno, uspešna manifestacija. Kakva je situacija sa onim ljudima koji žele da ti pomognu, a iz privatnog su sektora? Ja razumem negde da možda lokalna samouprava može da pomogne delimično ili da to nešto uopšte ne shvata, zavisno ti od vremena o kojem pričamo, ali tu neku priču o zaradi, promociji, afirmaciji, trebalo privrednici, pogotovo mlađi, da shvataju, da kapiraju tu priču. Ja stvarno nisam razgovarao ni sa kim, sem sa jednim,
a neću po njegovo ime, bi strogo rekao da ne mu pominjem, svaki godinu sam se seti kad je. I ako ne vidi, vidi mene, vidi nekog druga, zna, kolegu, drugara, i njemu uvek da, e, to je za vas dvojicu, što sad pravite tu priču, neću da pominjem, znači čovjek, ali svaki godine. Čovjek je zaslužio, znači, od mene šta, ne zna šta da mu da. Jedini on, niko više. I moj budžet, kućni, zbog koga ja više nemam para, naravno, i gde sam, znači, teško neki put i preživim i nemam dovoljno novca da možda kupim neki putni hleb i tako, iako se možda ja foliram neki put, neko misle da ja zarađujem grdne pare, daleko je od toga. Pa dobro, umeš i da zasviraš, to znam. Sviram, imam bend koji se... To u nuždi, samo kad baš moraš... Imamo bend, imam bend koji se zove Cooking with Boss Band, Dr. Štirak iz Čačka i ja, i koji sviramo, recimo, pa po celoj Srbiji, pa inostranstvo radimo, Češku, Slovačku i tako dalje, Dedinje često... Dobro, meni je to važno. Dakle, Ljupče koji organizuje Mudrijadu i može sve to da napravi, u stvari i ne živi tako bajno, je li? Nikako bajno. Problem je, žena se razbolila, je stresova raznorazni koje sam dobio iz manifestacije, pa onda žena kući kaže da nisi to pravio, bilo bi drugačije, bismo mi živjeli i tako dalje. Ja neki put pogledam, pa Boga mi možda i u pravu. Verovatno da sam ja sedeo onako smiren, ćutao, pa da dopusti me neko gazi, znači ja sam vrlo temperamentan, više ti se baš sećaš me ranije zgrada kakav sam bio to, ali sam se smirio dosta, ne želim da pravim probleme. Znači, nije bajno. Nikako nije bajno. Pogotovo u vreme dok nije bila prepoznata manifestacija onako kako treba. U Čačku, u Ovčar banji 2011. godine kada smo pravili Mudrijadu, svi su bojkotovali u selu, su bojkotovali manifestaciju. A tad su bili na manifestaciji, predsjednik žirija gospodin Vecislav Dejanović. Imao sam brazilsku ekipu, znači iz Brazila, imao sam Australiju kao ekipu, Makedoniju kao ekipu, nemoj sveti gde su još ta strana to bila. A zašto su bojkotovali? Nisu hteli da pričaju o belim bubrezima, tako to ne sme, kao popovi su i digli i tako dalje. Aha. Mislim da je to ta bila priča. A druga stvar, u to vreme je bio predstavnik, odnosno direktor turističke organizacije Čačak, mislim da su ga zvali Fontana, sve što... Gospodin Stevanić, verovatno. Daj, sve što... Čini mi se, ne mogu, ja mogu, moram se ograditi. Mika. Sve što je obećao, ništa nije uradio. Čak i kad su bile gotove plakate, stigle su danas, a manifestacija je već počela jutros. Znači, sve su radili da to ne bude kako treba i tako dalje. Kaže, to su ti problemi koje sam imao sve vreme, znači, od početka i od... Ali nije to bio samo slučaj u Čačku. Imao si problema i sa ljudima po selima u Milanovcu i u drugim opštinama. Dakle, to je te konzervativne... Da tako kažemo, ruralne sredine nisu te baš prihvatile, iako je neophodno za takvu manifestaciju da upravo budeš na takvom nekom mestu. Na, baš tako. Recimo, Borač, kad sam bio... Kako objasniti, ne znam, predsedniku neke mesne zajednice koji u tom trenutku u svom selu nije video više od 200 ljudi godišnje, da sad odjednom treba da mu dođe neka grupa od 1000 ljudi, među kojima, ne znam, stranci koji će tu da kuvaju neke testise. U Porču se skupilo, prvo kad smo došli tamo prvi manifestaciju, niko nije vidio sigurno šta je. Uveče, 3000 ljudi, taj kolega što sviramo zajedno, Štirak i Čačka, je vidio, a kaže, Bog te mazo, šta je ovo? Ali ja nisam mogao da nađem devojčicu ili dečaka, ali sedne i prodaje majice. Bilo ih je sramota da prodaje majice. A mi je došla ta prvi put Amerikanka, Tana Veksar, čuvena, koja je 7 godina ili 8 godina dolazi u Srbiju, obožava nas Srbe, znači voli nas. Znači ona je sad trenutno jedan od najpoznatijih doktora na svetu u vezi istraživanja ljudskog mozga. Čak je napravio neku mašinu za istraživanje ljudskog mozga i tako dalje. Znači ona je doktor, ono što kažu, stvarno ne znam se šta je. Tako je ljudi... Dobro, zanimljivo ih je. Imao si ti ekipa od doktora, ne samo medicinske struke, nego inače, koji su se pojavljivali tu i koji su to prepoznali. Da se vratimo samo na ovo, dakle, kakve su to situacije sa ljudima koji tu gde ti to moraš da napraviš ne razumeš šta ti to radiš? Hajde što se svi pozatvaraju u kuće, to mi je razumljivo. Ali opet moraš sarađivati s nekim tu, postoji neko ko je, ne znam, predsjednik mesne zajednice ili... Oni svi vole da se pojave na televiziji. Čovjek koji mora da ti obezbedi nešto tamo, no? Evo, Boraču nisam obezbedio ništa. Boraču, nisam obezbedio ništa. Napravili smo koncert na čoveku u dvorištu, u privatnoj kući, a preko puta tamo reke su se kuvali kazačići. I to je bio trenutak baš u Boraču,
kada se dolazi do smene predstavnika mesne zajednice. Jedan je potpisao, drugi nije. Ovaj se nije. Pa su se vadili na tu priču. Ne, okay. Znači, stvarno sam doživljavao... Dobro, to mogu misliti. ...omrožavanje i tako dalje. Znači, baš... I onda se... Ja se onda ukrtim i ne znam gde ću, na koji način, šta ću. Izmišljam ovo, izmišljam ono. Ja sam, i što ti se sećaš, ja idem vodim program. Idem i sviram tamo, razumeš, da ljudima ne bude dosadno. E, sad je to sve već daleko. Dobro, 15 godina je prošlo, ne moraš ti to da radiš, ali posle 15 godina se takom originalnom manifestacijom i dalje kažeš postoje trenuci kada se ne živi sjajno. Kako da objasnimo ljudima koji toliko dugo prave, pa bilo šta da je u pitanju, ne mogu da uberu plodove svog nekog rada. Ajde sad, dobro, to je manifestacija jednom godišnje, nije to neki tvoj posao, ne praviš ti exit. Da. Ali generalno ne bi trebalo već da mislim, trebalo bi već da imaš neke benefite od toga, a nemaš ih, jel? Ne, nema benefit. Možda ima sitno, nešto, 50 evra, 100 ovoj glavi, znači, sa šalom na stranu. Dobro. A Nemanja Šević, koji je jedan od pet ljudi koji su organizovali exit, oni su bili hapšteni isto u prvi godinu dana, to je bio problem strahovit i tako dalje. I on je sad u Brooklynu radi kao organizator za te filharmonije, tako da, znači, mnogo veliku kintu ima sve to. Ja njega dovedem ovde... Čovjek zna kako se to radi. Da, ja njega dovedem ovde, spavao kod nas kući, sve to, rekao, ajde, nema da vidiš čeko nešto to izgleda. I kada vidim, čita medij, šta pišu, sve to, kaže, pa ti si lud, kaže, što ti, to ne iskoristiš tu priču, to, alo. Koga sam god pitao da sponzoriše neće, koga sam god pitao da kintu neće, koga sam god pitao za nešto, hvala Bogu, kaže, bilo je, u redu. Jeste, a predsjednik opštine druga priča, kaže, ovo je naša. Ali, do sada je bilo sve naopačke. Svi smo, alo, bre, prijateljsku, alo, kakav, da izrazim. Ne, sve te razumem, da, ali opet, dakle, to jeste pitanje, 15 godina i dalje se mnogo po tom pitanju ne mrda. Znam da kažem sad, znači, da je manifestacija sad, znači, doživjela ne svoj maksimum, nego doživjela svoj jedan jak uspon, znači, usponu smo. Dobro. Jer smo, kažem, da se ne ponavljam, malo pre sam rekao, znači, tu imamo sad, znači, i off-road vožnju, vode paraglidingom, koncerte, tako da, znači, manifestacija nije samo strogo kuvanje i ćao, doviđenje. Znači, daleko to je. Širok spektar aktivnosti ima na samoj manifestaciji. Gde će tu imati jurise i prase u krug, pa je onda je tu nadlačenje konopca, slagaću što ima tu radi sportskih igara i tako dalje. Ono, već je tu ideja i tokom, svašta se tu može smisliti u tom trenutku. Naravno. Znam iz iskustva. Naravno. Dakle, vratiti Mudrijadu Milanovac jeste osnovni tvoj cilj. Želja mi je, da. Bez obzira na to što si na ovim drugim lokacijama, pogotovo sada za ovogodišnju, koliko sad to izgleda, prilično fino ugošćen, jel'i? Ti ljudi, kako ti gledaš iz ove perspektive, ne bi trebalo da se pokažu loši u saradnji. Ne, nisu. Nisu. Pregovarali ste, dogovarali ste... Misliš za našu opštinu... Ne, za ovogodišnju Mudrijadu koja je sada tamo iza Kragujevca. Da se nešto zna. Ovako, znači ja... Tom čoveku sam koji ima eku farmu, dao sam mu da on pregovara u moje ime, je li tako? Znači, ne Mudrijada, nego on pregovara kao on, jedinka, on pregovara. Sa njihovom lokalnom sobom. Sa njihovom lokalnom sobom. Znači, ja kao Mudrijada ne pregovaram. Znači, dobro, nisi ni mogao, konkurisao si već bio ovde, tako da... Naravno. Što je u redu, potpuno legitimno da imaš... Pa sigurno, pa to treba... Tražiš gde možeš, normalno, sasvim u redu. I, ako njih je saradnja ekstra, taj čovjek ima fenomenalnu saradnju sa njihovim predsjednikom opštine i tako dalje. Stvarno ima dobru saradnju. Čak sam ja prošle godine rekao da će se put da nam se asfaltira. Ljudi smo asfaltirali put, evo sad, znači asfalt je do samog mesta tu. Druga stvar, još nešto mora shvatimo. Manifestacija Mudrijada, kad se pravi bilo gde, to nije samo na toj lokaciji gde se pravi manifestacija. To je posveta raznim turističkim mestima. Recimo, kod nas bi bila Vraćevšnica, tamo imamo Manasiju, tamo imaju razni vodopadi, Resavska pećina, kod nas imamo Draženu pećinu, imamo i tako da. U Milanovcu ima baš dosta svega toga. Znači, to je ceo spektar delatnosti. Kažem, 5-6 dana, 7 dana. Evo, ja sam sad skoro taj Foreign Club otišli su na Kabla, bili su na Kablaru. Sad im preporučujem da idu u Jarenovcu, staru kafanu, da vide oprac, tako dalje. Znači, ja sarađujem. Stvarno, što se tiče turizma, sarađujem praktično na celoj Srbiji, ali idem samostalno. Kao Mudrijada, mene pitaj, vidiš, išli mi smo negde, gde li smo kako? Ja im napravim celu priču, dajem koliko to košta, izvote, ćao, doviđenja. Ja možda odem zasviram ili odem džabe se vozim sa njima, znači tu nekakvu zaradu ne pravim sebi. Mislim, nisam, ne umem da pravim kintu, nisam taj.
Ljubče, hvala ti na gostovanju. Mišo, hvala tebi. Brzo je prošao razgovor, mi ćemo se svakako videti umeđu vremenu, a i nadam se da ću imati vremena da vas posetim, mada je sad to malo... Ja pozivam. Dalje, svi bismo mi volili da Mudrijadu vratiš u Milanovac. I mi to želimo. To ja želim. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala Mišo. Poštovani gledalci, Ljubče Erović, organizator Mudrijade, bio je moj gost večeras u osvetljavanju. Mi se naravno ponovo vidimo u subotu kada u Milanovačkoj hronici budemo bili rekapitulirali najvažnije događaje iz sedmice za nama u opštini Gornji Milanovac, koje je zabeležila kamera regionalne televizije Telemark. Još jednom Ljubče Erović, večeras gost, pričali smo o tome zašto ove godine Mudrijada nije u našoj opštini, uprkos tome što je lokalna samouprava prvi put prepoznala da bi trebalo na neki način da pomogne. Nadamo se da će ta saradnja i dalje ići u tom pravcu i da će evoluirati dotle da Ljubčevu zanimljivu manifestaciju vrati u našu opštinu. Doviđenja!